sad da ne budem zlonameran, pre neki dan sam našao tekst da televizije u svetu izumiru, da ih internet već počinje da tera, portali i tako dalje. Međutim, radiju niko ne može ništa. I to je ono što je snaga i to je ono što nas drži i to je taj tvoj osmeh i to je taj optimizam i to je taj rastanak sa Zlatibora i to je sve ono što kad čuješ radio i kad počne sat da ti otkucava, onda si svestan da si ušao u jedan drugačiji život iz koga se teško izlazi. Jeste, radio je ostao prvi, jedini i nezaobilazan. Dakle, šta god se pojavilo još, radio je uvek tu. Kako se pojavio internet, kako su se pojavile mreže, tako se pojavio internet na svim mrežama, na svim streamingzima. Dakle, vi imate mogućnosti sada da slušate radio gde god, ne samo preko FM uređaja, ali ono o čemu smo mi tamo pričali i čemu se također radujemo je i DAB, odnosno digitalizacija rada koja će ići, paralelno sa FM-om, ali još nešto što nas jako raduje. Sa nama su bili predstavnici, jedan od direktora Telekoma, i tada smo pričali, to je bilo prekjuče praktično, o tome šta će 5G doneti radi. Očekuje se tu jedan veliki pomak i mogućnost da, dakle, u okviru 5G bude poseban deo broadcasta, kakav je recimo u Nemačkoj i kakav je u drugim zemljama, gde će radio bez ikakvih problema moći da se sluša samo na telefonu, dakle neće mu trebati ni internet, nego će praktično u paketu biti i radio program. I to su neke velike stvari. Ja sam jako srećna što zapravo radio zauzima ta neka jako značajna mesta na modernim platformama i to je ono što je budućnost osigurana za radija. Ja bih rekao da je to možda jedno od prvih vesti sa Zlatibora. Dodaj mi bar još jednu. Eto, recimo, ovo je možda najlepša vest, a druga vest koja je također interesantna, vezana je za povezivanje Raba sa udruženjem marketinških agencija i pronalaženjem pravog puta i načina da svi lokalni mediji dobiju adekvatan tretman kad su u pitanju reklame i da praktično sadržaj lokalnih radiostanica postaje je prioritet, nešto što su svi primetili, da se dakle poboljšao jako, da je radio na lokalu izuzetno bitan i važan, da mu ljudi veruju više od svih drugih i svih drugih medija, tako da je to jedna stvar koju radio sada, ajde da tako kažemo, mora da iskoristi i da, iako smo mi ovako skromni i ne pričamo o svojim jako dobrim stranama, ja moram da kažem da lokalni radio ne zamenjiva stvar, da su to sada videli i u udruženju marketinških agencija i da će marketinške agencije sada na poseban način pripremati kampanje za lokalne radiostanice koje su njima jako bitne. Maja, ja sam te zvao da ti se izvinim, iz zdravstvenih razloga nisam mogao, neće mi psiha, loše se osjećam, ali se nadam da ćemo se videti, jer jako je bitno kad se okupe ljudi koji najviše na svetu vole radio. Tako je, ta energija se osjećala i u toku dana dok smo imali izuzetno interesantne panele, izuzetne istraživanja koja su govorila također o mladim ljudima da oni biraju radio negde kao jako važno mesto gde čuju informacije i gde mogu da uživaju uz muziku sa radija, ali pored svega toga jako su nam važne i te naše večeri kada dolaze oni koje mi emitujemo na našim radiostanicama, poznati pevači koji sa nama provode te večeri i prave bukvalno nezaboravne koncerte. Ove godine je to bio Kiki Lesandrić i zaista ne mogu da zaboravim trenutak kada je 500 ljudi pevalo kao ptica na mom dlanu i u sam glas to su ljudi koji te pesme Kiki Lesandrića emituju sa svojih radija. Da ne zaboravim da pomenem i Osvajača, da ne zaboravim da pomenem band Boemi, koji su sa nama eto već godinama zajedno i kao ih zaista pratite vrhunske izvođače, poznate izvođače i stvarno čine
to naše prijateljstvo i to naše druženje još lepšim i još većim. Maja, hvala ti što te ima. Hvala ti za sve što činiš za radio i Bože zdravlje, vidjet ćemo se. Hvala i vidjet ćemo se naravno. Mi već počinjemo da pripremamo jesenje radio dane, očekujemo te Nešo da budeš sa nama i naravno za ovo svo ostalo vreme trudimo se da uradimo sve najbolje za nešto što mi najviše volimo, a to je naš radio. Da ostanemo u životu. Hvala ti lepo i sve najbolje. Hvala. Pozdrav! Hvala.